Anđela Đuričić i Zvezdan Slavnić nastavili su da se svađaju u dvorištu Bele kuće. Bezobrazan si, rekao je Zvezdan Slavnić. Meni ovo nije smišno. Videla bih kako bi se ti osjećao da je dečko sa kojim sam povezivana, pričala je Anđela. Pusti me realitija, nemoj da pričam da se družim sa njom kako ja hoću, nastavio je Slavnić. Da li neko ima ispravnije ponašanje prema dečku nego ja? Pitala je Anđela. Ako ti je ovo neprijatna situacija, završili smo priču. Mene ne zanima da li ćeš da se uhvatiš za to. To je Miljan napravio problem. Pričaš budalaštine i gluposti, pričao je Zvezdan Slavnić. Oko mene se ne potežu muškarci, dodala je Anđela. Ne potežu se jer im ja ne dam, a da je tako ja ne bih bio sa tobom. Nisam u raspoloženju, a ti nastavljaš i bezobrazna si. Budeš li još jednom rekla za Bilala dok si pored njega, još jednom tako izgovori i mi smo završili, pričao je Zvezdan Slavnić. Rekla sam to u besu, rekla je Anđela. Budeš li tako nešto izjavila, mi smo završili priču, a mene boli k šta si mislila. Bezobrazna si, ne možeš to da radiš, jel ti se ne sviđa sa mnom da budeš? Ajde da se dogovorimo i da završimo priču. Jel ti se ne sviđam? Ako ti nešto ne valja, završimo istog momenta. Mumam druge ribe, ne sviđa ti se, a ja ne ležim sa tobom po 12 sati. Nemoj ništa da govoriš, ne možeš da završiš, besneo je Slavnić. Rekla sam zato što sam besna i ne mogu da verujem šta slušam, lik mi se gadi. Nemoj da prebacuješ priču, znaš da se borim da mi te stvari sve manje smetaju. A šala svaki dan, borim se da steknem poverenje ponovo u tebe, pričao je on. Šta se boriš kada sam pored tebe 20 sati? Nemoj da se boriš, nemoj da mi kreštiš jer ću da se sklanjam od tebe. Ne moraš da kreštiš, to moraš da shvatiš, rekao je on. Tebe ona iscrpljuje, a ne ja, je li možeš nešto da mi zasmeta, pitala je Anđela. Može, ali ne ovaj idiotizam i budalaština, neću da ti se pravdam ni da pričam. Budiš li ovako bezobrazna, završili smo, razmisli da li hoćeš. Ako ti se ne sviđa, kažeš da ne možeš i oduvaš. Pričao je Slavnić. Borim se sa tim da imaš slobodu, rekla je Anđela. Bolje da raskinemo i nemamo probleme, ako još sekund ovako budeš nastavljala, poručio je Slavnić. Neću prijetnje, možeš gdje si navikao, odbrusila je Anđela. Ma puca mi k, tek ćeš da vidiš kako ću da se ponašam, govorio je Zvezdan.